Pa mi imamo jedan veliki i lepi azil, ja bih rekao, možda je malo i specifičan odnosno na drugi azil u Srbiji, pošto ima onaj veliki prostor, psi su na otvorenom, imamo i one male boksove, pre svega njih koristimo za bolesne pse, za one koji tek dođu u azil, pa zbog te neke, kako se to kaže, adaptacije. Gore imamo stalno neku brojku od 210, 20, puni kapacitet bi trebao da bude 250. I to nije mali broj, mi se, ajde da kažem, trudimo da to stvarno bude humano prema psima, da im dajemo potpunu negu. Dakle, tu je ishrana tih pasa, što priznaćete za 210 ili 20 pasa je baš tako mala količina hrane. Mi kupujemo hranu za pse i one granule i imamo i zasad i dugo vremena veliko razumevanje od strane pre svega tigra, pa tu i bolnica, mislim da su tu i vrtići, tako da prikupljamo i onaj ostatak hrane i to dajemo psima u azilu. Tu je lekarska nega, tu je čipovanje, tu je čišćenje od parazita, lečenje i tako dalje. Dakle, nije mala obaveza, tu nam radi 4 radnika, ja mislim. Ima udomljavanja, mislim da je to godišnje negde od 40 do 50 pasa, ima uminuća, imamo ono, stradanja na ulicama, prekrženi psi, ali ja ipak mislim da se namanjuje broj pasa na našim ulicama, ima ih i dalje. Sad, da li se dešavaju ujedi, ne znam, ali svakako ima sudskih sporova za ujed pasa. Da li to jest ili nije, ima tu raznih tumačenja, ali svakako se to namanjuje. Ja lično sam zadovoljan tom situacijom koja je u našem gradu, pre svega gledajući na druge gradove u Srbiji, tamo je situacija mnogo gora, imaju mnogo slabiju službu, nemaju dobre azile u našem okrugu i nema azila osim našeg. Tako da, ajde da ne dužimo, da konstatujem da stanje nije loše, da može bolje svakako. Stoji ona studija koja je prihvaćena još, ne znam, pre 5-6 ili možda i više godina, u kojoj se jasno definiše ko bi šta trebao da uradi da populacija pasa bude na niskom nivou. Nije se tu mnogo odmaklo, niko se nešto nije uključio osim nas iz komunalca, ali okej, ja ipak mislim da situacija nije tako alarmantna.